domovina naša je rodila hiljade i hiljade junaka. Draga raga, 21.4. sveće da vas baci u trans. Ritam rodne grude koji će da odsvira zabranjeno pušenje u grudi ponale. 21.4. dođite, nadam se da ćemo se radovati zajedno. Ali meni je u glavi, uvijek ista slika i svi fleš. Stara kuća, mala maša. Jugo 45.